Ove godine Kulturno-umetničko društvo Željničar Bratstvo iz Subotice obilužilo je 80 godina postojanja ovog folklornog društva svečanim koncertom u utorak 9. decembra u sportskoj sali Srednje tehničke škole Ivan Sarić. U svečanom programu pristavljanja Kulturno-umetničkog društva Željničar Bratstvo iz Subotice se pristavilo sa svojim najmlađim folklornim ansamblom koji srednjom, najstarijom folklornom grupom i veteranima sa spletovima narodnih igara i svih dilova naše zemlje, bunjevačke, mađarske i igre iz Srbije. Med prisutnim zvanicama bio je Tihomir Vrbanović, predsjednik izvršnog odbora Bunjevačkog nacionalnog savjeta i Slavica Saulić, članica izvršnog odbora Bunjevačkog nacionalnog savjeta, koji predstavnici bunjevačkih udruženja i institucija. Ovo folklorno društvo osnovano je 1. oktobra 1945. godine u Subotici i najstarije je subotičko folklorno društvo. Osnovano je pri Željezničkom čvoru u Subotici i danas se vodi kao radničko društvo pri Željeznici Srbije. Kroz svoj dugogodišnji rad, Antuš i Zagorka Romić dali su velik doprinos i trud da bi danas ovo folklorno društvo Subotice trajalo punih 80 godina, koje je proslavljeno sa ovim svečanim koncertom, a oni su ujedno izneli i svoje utiske oko samog događaja. Pa šta reći? Ako ti, kao jedan od posmatrača koji je radio na koncertu, kažeš da je to ovakav koncert, onda ja mogu da kažem samo prezadovoljan sam, zaista presrećan, jer je kompletan koncert imao svoj neki epitet nečeg lepog, nečeg tradicionalnog i od početka to je išlo onako baš zahuktavanje i video si, došli smo do kraja sa jednom koreografijom koja mogli smo i 10 puta da idemo na bis, ali treba izdržati 3 sata. Tu su neki momci i devojke igrali po 7 do 10 koreografija, tako da baš žestoko. Ali svaka im čast i svima im hvala, izdržali su i odradili maksimalno. Malo su nas iznenadili, publika nas iznenadila, iskreno da kažem. Vrlo pozitivno. Mi smo u roku 5 dana rasprodali svi 600 ulaznica, više ne može da se proda, da se daje. Ljudi su zvali proteklih nedelju dana, nema ulaznica, zovu, hoće da dođu. Svi su navikli da imamo na ulazu. Ovog puta nismo imali. Evo, video si, publika je bila, tribine, stolice, sve puno. Tako da, hvala publici što je, hajde da kažem, prepoznala. Zašto da ne? Da ne budemo lažno skromni. Prepoznala je gde će da vidi neki kvalitet, neko veselje, neku radost te dece koja to izvode i uživaju u tome što izvode. Otkad sam ja malo došao u zdravstveni probleme, to je sad već evo skoro 2 godine, uključili smo neke omladince, omladinke, 2-3 devojke koje hoće i mogu kad mogu. Pa moramo da razumemo da su oni još uvek studenti ili đaci i plus toga rade i tako dalje. Znači, kad imaju vremena dođu, ali ja mislim da ćemo mi u toku iduće godine da nađemo dostojnu zamenu, dostojnu, u bukvalnom smislu, jer
Nekoliko njih smo već slali na seminare, obučavali i želimo da to nastavi se naš rad. Naravno, zašto da ne, i bolje nego što su mi radili. Ja samo mogu da kažem da se zahvaljujem svoj ovoj deci našoj koja su igrala i koja su učestvovala na ovom programu. Da nije bilo njih, ne bi ni to bilo tako. Da nema njih, ne bi bilo ni Zage. Zaga je ta koja grdi, Zaga je ta koja je ono kao tehničko osoblje uvek iza scene, koja vodi računa da sve bude onako kako bi trebalo. Nekad uspe malo bolje, nekad malo gore, ali uglavnom je sve to onako kako treba i jako smo sretni što je ovo danas gotovo, pored svih tih nedaća što smo imali i bolesti i otkazivanja i svašta, tako se još izdešavalo u ovo kratko vreme. Nažalost, to nismo bili mi krivi, bile su neke više sile, šta da radimo, ali hvala Bogu, evo, ipak je danas sve to završeno onako kako treba, kako smo planirali. Mi se nadamo da smo publici dali onako jedan lep program, da su mogli da uživaju i ako je bilo tako, jako nam je drago. Teško izabrati koje ćemo koreografije igrati, pošto mi u našem fundusu imamo jako puno novih koreografija i jako puno se radi. Mislim da se to iz prileženog videlo. Žao nam je što moglo je još jedno 100 ljudi je tražilo, zvalo kartu da prodamo, ali nismo smeli, jer ne znaš, kapacitet je toliki, ne volimo da neko kupi kartu pa treba da stoji. Premda je bilo ljudi koji su molili da ih pustimo, pa su i stajali, nije im ni to smetalo. Žao nam je što naša Subotica nema neku salu koja može da primi više ljudi i da bi svi oni koji žele da pogledaju ono što se radi konkretno u našem društvu, možda sad nisu imali prilike, ali Bože zdravlja, pa nekom drugom prilikom. I današnja omladina, oni su uglavnom okrenuti nekim drugim stvarima, brzo se živi i ja to razumem, ali hvala Bogu u našem društvu još uvek ima dece koje vole folklor, koje žive folklor i mi se iskreno nadamo da ćemo sa njima uspeti da ostavimo neko ko će čuvati ono što smo Antuš i ja tolike godine gajili, prvo igrajući, posle toga radeći od 92. godine, stvarajući ovo što ste sad večeras vidjeli.
Učesnice ovog koncerta bile su Bojana Ilić i Jovana Vidaković, koje su dugogodišnji članovi ovog folklornog društva i one su takođe iznele svoje utiske oko učešća i dugogodišnje aktivnosti i rada kroz ovo folklorno društvo. Ja sam tu recimo bliži sam 15 godina trenutno. Tu sam počela kad sam bila mala, tu sam i ostala, znači nisam išla iz društva u društvo, tu sam prosto naučila prve korake gde sam sad izvođački ansambl. Počeli smo drugarica i ja da dolazimo zajedno, kao i moja rođena sestra. Međutim, drugarica je iz nekog ličnog razloga odustala, a ja sam tu ostala još uvek do dana današnjeg, gde punim 80 godina, tako da sam ja zadovoljna što sam tu tolike godine i svakom bi preporučila pre svega. A mislim da je folklor jako bitan i zbog razvoja samog deteta i generalno ljudi, a generalno i putovanja i nastupi i upoznavanje novih ljudi i širenje tradicije. Mislim da je to sve nešto što treba i dalje da se neguje. Ja sam u Bratstvu 2 godine, sasvim slučajno sam došla do Bratstva, želela sam da naučim da igram folklor, počela sam u rekreativnoj grupi, nakon čega sam na nagovor Zage i Antuša došla u prvi ansambl, da probam sa njima da igram, gde su me jako lepo dočekali, gde sam i ostala sa njima i dan danas, neki godinu i po dana sam sa prvim ansamblom i sa njima igram. Ja sam se sa dosta običaja prvi put susrela od kako sam u Bratstvu. Rado sam išla na sva dešavanja da vidim po prvi put običaje i jako mi se sviđa kako se neguju i tradicije i običaje. Ništa ne bi menjala, znači radila bi isto kako rade i oni, s tim da bi možda posećivala razne seminare i možda se više nekako edukovala, jer mislim da je sad to pristupačnije nego nekada što je bilo. Mislim, generalno pričamo u zadnjih dosta godina i mislim da je sad aktuelno ta reklamiranja po raznim društvenim mrežama, tako da mislim da je to neki novitet koji bi možda uvrstila. Što se svega ostalog tiče, ništa ne bi menjala i jedino što isto takođe smatram da definitivno jedna osoba je jako malo da bi se sve to postiglo, tako da tu minimum 2 osobe stvarno trebaju. Apsolutno se slažem sa Jovanom. I radovali bi se da nam se priključi novi članovi, da nam dođu nova deca, novi omladinci, novi rekreativci i da nas bude što više. Mislim da je tu jako važan autoritet, ali isto tako da se taj autoritet gradi godinama. Pogotovo je jako teško, gledano sada, mi i dalje igramo i mi smo sa te druge strane, da tako kažem. Isto tako je jako važno kada konkretno nas dve ili bilo ko da je u toj situaciji, kada pređe na drugu stranu, mislim da bi trebalo da ostane ono što jeste. Ali takođe moraju da se znaju, da kažem pod navodnicima, ta neka pravila i taj autoritet da i dalje postoji taj neki drugarski odnos, ali kada se radi da se radi, kada se druži da se druži, prosto da postoji ta neka granica između ta dva dela. Ne bih pravila haos i ne bi bila neka stroga. U suštini da se poštuje dogovor koji se napravi, verujem da može da funkcioniše sve lepo. Ali verujem da će nas i Zaga podučiti naravno kako to treba da funkcioniše i autoritetu naravno.